Je li u tvoje, kako će kažeš, u tvoje dvorište ili? Moje. Moje, on po kako zamanuo, što je uradio? I? Ja sam pomenuo kako li dalje od toga se vratio od ovo možda i kuću neko. Jak kurwa podać se želi se da mu familiju pičku. Da nije bilo to. Odu se mu lako to. Sve prosto tela. Dobro, naoštio si dobro ti mačetu. Si rekao puš, tebi je toliko bio djeto sve. Da. Stil go čisti. Hoće da nam udao. Da ti će velika da ili kad se... Ono da se čovjek uvijek čista rukatka, ono, fingera. Jelo ljudsko čisto, ovako čisto. Da. Da i ne znam, onako smo gledati, no. Ja sam sad ovdje s njom. Ceo život on tebe zezao. Ceo život. Ja sam pomerao, sam ostano, li se izbjegavao i do pičuvati ulicu. Kako takav čovjek bezobrazan? Pa izbjegava neke, to je džuve čovjeka. Kako se nabadio nešto pomera, treba odmah to uradio, on će vidi. Evo je samo sve da to istrali. Trpo, čekao. I na kraju vidiš, gde si ti, gde on. Opet ispade njemu bolje. Ha? Peta, taj je zbroj. Ja isto mi da. Taj puta, ne ljubno da. Evo to su ne bilo. Da li mi sam. Živio. Evo regio. Tako se kada se utaka. Vojme 7 izbroga razbio. Razbio 7 izbroga. Ima još 2 kaži. Pokrao da to. Dobio 10 meseci i još kuku. Ne vem ti majko piće. On je montirao još 6. On to je 6 meseci. Neke seste napravio. A sam da ga obetio. Ja danas ne već. Orne, gosti, ljudi imaju seste. Ajko da izubite, pomirite, ako on hoće kad se voli čak. Ja, se on ti vere, posle odlišli. Sino koliko dobiješ dole nemaš. Cijel dan mi resjete po ovom hodniku. Možem hodnici. Raka cijela se pojena može dobiješ 3 mjeseca.